9. sednice Skupštine opštine Lebane. Ovo je radna sednica, posle ćemo predsednik sve svečano, 11 sati u ovom kulturi. Pretvrdi, stvari, ono malo da se utvrdi kvoru. Evo ja ću. Odbornik Petar Ivanović. Da. Doktor Miće Stanković. Ovde. Dragan Vitković. Miroslav Stošić. Dejan Kostić. Suzana Đorđević. Dejan Petrović. Ovde. Jovica Pavlović. Ovde. Vesna Bogdanović. Ovde. Sunčica Slinković. Ovde. Tihomir Stojanović. Gojko Marjanović. Srđan Jović. Saša Krstić. Da. Violeta Mladenović. Ovde. Slobodan Stanković. Ovde. Ivan Bogdanović. Milan Škrbić. Ovde. Miodrag Turanjanin. Zoran Stanković. Ovde. Danijela Stanković. Ovde. Momčil Ocović. Ovde. Bojan Stojilković. Novica Kocić. Katarina Veselinović. Ovde. Vesna Jović. Ovde. Dragan Stanković. Ovde. Valentina Stevanović. Srđan Živković. Da. Ljubiša Spasić. Ljiljana Cvetović. Ovde. U materijalu ste dobili predlog dnevnog reda. Imamo jednu dopunu. To je donošenje odluke o pokretanju inicijative mreže zdravstvenih ustanova, to jest zahtev Doma zdravlja i inicijativa lokalne samouprave za otvaranje apoteke pri Domu zdravlja. To bi bila 15. tačka, a 16. bolnička pitanja. Želim neko dopunu dnevnog reda? Ne, stavljam na glasanje ko je za predloženi dnevni red. Protiv? Uzdržani? Ne, konstatujem da smo usvojili dnevni red. Pre nego da počnemo da radimo, imamo zapisnik sa 20. zapisnikom. Sa zapisnikom prosto u 27. Da. Želim neko reći na tome? Ne, stavljam na glasanje ko je za da usvojimo zapisnik sa 20. Prva tačka dnevnog reda, predlog odluke o izmjeni dopune odluke o lokalnim komunalnim taksama. Želi neko reći? Ne, stavljam na glasanje. Ima Ivanović. Živković. Hasan. Voce. Ja sam onda pitao, pošto je ovdje načelnik Pavlović, na koje se odnosi, da li na društveno zemljište, gde su ovi stubovi ili celokupno? Do sam za radne mora. Može. Evo vam ću ovdje da kažem. Odnosi se samo objekte, znači vi si na linijske objekte, da li se radi na crnoj ili nadzornoj mreži, koje se nalaze na javnoj površini. To znači na zemljištu u javnoj svojini. Da li je to samo na privatne? Na privatne. Na privatne. Ne u dosta. Da, da. Da li je to u gradskom reonu ili Ivani? Gradskom reonu? Na javno zemljištu. Sve što je javno zemljištu. I ono što je obuhvaćeno, dozvolite. Građevinsko zemljište je dole, konkretno u donjem području, je ono što je obuhvaćeno planom generalne regulacije za naselja Petate, Bošnjaci i Čenovac. To je građevinsko zemljište i građevinsko zemljište u gradu Lebane, onda gde su rađeni planovi generalne regulacije. Pored građevinskog zemljišta odnosi se i na ostalo zemljište ako se radi o javnim površinama. Znači, to je putno zemljište, pored puta, znači sve ono što zemljište koje se vodi u državnoj svojini sa pravom korišćenja opštine Lebane. Ja sam kako sam bio jasno. Ne, ne, u redu, to. Čeljeve koji ne, stavljamo glasnik koje za.
protiv, uzdržanih nema. 19 glasova za, 25. Druga tačka je predlog odluke o dopunjenju statuta opštine Lebane. Žele neko reći? Ne, stavljam na glasanje. To je za. Protiv, uzdržanih nema. Svoj predlog za 19 glasova za. Predlog odluke o osnivanju saveta za međunarodne odnose opštine Lebane. Među nas. Žele neko reći? Ne, stavljam na glasanje. To je za. Protiv, uzdržanih nema. 19 glasova za, 5 protiv. Sledeća tačka je predlog rešenja o razrešenju i imenovanju Saveta za migracije opštine Lebane. Žele neko reč? Ne, stavljam na glasanje. To je za. Protiv, uzdržanih nema. 19 glasova za, 5 protiv. Sledeća tačka je predlog rešenja o davanju saglasnosti na odluku o izmjeni finansijskog plana javnog preduzeća Direkcije za planiranje i izgradnju. Želim da mu reći? Ne, stavljam na glasanje. Ko je za? Protiv, uzdržanih nema. 19 glasova za, 5 protiv. Sledeća tačka je predlog rešenja o razrešenju imenovanja članova nadzornog odbora javnog komunalnog preduzeća Vodovod Lebane. Želi neko reći? Ne, stavljam na glasanje. Ko je za? Protiv, uzdržanih nema. 19 glasova za, 3 protiv. Sledeća tačka je predlog rešenja o razrešenju imenovanja članova šolskog odbora osnovne škole Radoje Domanović i Krušnjaci. Želi neko reći? Ne, stavljam na glasanje. Ko je za? Protiv, uzdržanih nema. 19 glasova za, 3 protiv. Sledeća tačka je predlog rešenja o razrešenju izboru članova opštinskog veća opštine Lebane. Znači imamo jedno razrešenje, ostavka i ujedno predsednik opštine dopuna još dva člana, tako? Tri. Želi li neko reč? Samo nešto da kažem, ja se izvinjam. Pošto je Jolica, kako se prizivaš? Ali ne onda pozivu ostavku, samo da konstatujemo da je... Mora da ide razrešenje za ugovor agencije za... Mora. Evo, da je glasno to je ugovor. Ajmo prvo razrešenje, ko je za to? Mora da je. I za razrešenje? Pa kako? Kako što stavljamo? Ne, za razrešenje. Ostavku. Ne, ne, za ostavku ne. Možda ćemo da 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 ćemo Znači, predlozi za članova veća su dr. Dejan Bogdanović, Lebane, Ninoslav Stojanović, Lebane, Cekić Goran, Lebane. Da je predsjednik. Dobar dan svima. Da vam čestitam prvog dana opštine. I kada sam već izašao za govornicu, mislim se ono kraj organizacije mi da vas sve pozove na svečanoj sednici koja će biti održana u 11 časova u Domu kulture Lebane. Da prisutite do sednice, posle toga ćemo imati vam zakusku. Tako da sve vas ovde prisutne pozivam da budete i gosti, domaćini te sednice svečane i posle toga što ćemo se malo družiti. U pola 11 dođe ministar za vanredne situacije. Gospodin Velimir Ilić i to će potpisati ugovor za izgradnju sita i drugu su kuće. Pare su prođe, znači pare su stigle i vendor je raspisan sve na kontrat da to pokažu i to ćemo mi sve što potpisati posle toga. Ono što se htio da kažem ovde,
vezano za opštinsko veće, po statutu opštine Lebane i po zakonu, predsjednik je taj koji predlaže, naravno u dogovoru sa koalicionim partnerima. Mi imamo dve dopune. To je dr. Dejan Bogdanović iz Lebana i Miroslav Stojanović sa višom pedagoškom školom. Cekić Goran je predlog koalicionih partnera sa Lebanom. Oni imaju još dva mesta gde mogu da dopune, ako žele to mogu i u sledećoj sedmici, a mislim to je gospodine Mišo Kutina. I ja kao predsednik opštine predlažem da ovi ljudi budu izabrani za opštinsko veće i da čine našu vodu. Znači, to je Dejan Bogdanović, Ninoslav Stojanović i Cekić Goran. To je moj predlog. Znači, još jednom pozivam vas na sledećoj sedmici i posle toga nećemo zapisati. Hvala. Sada formiramo komisiju. Imate li predloge za komisiju? A, Dejan Petrović, Miloš Krvić. Ne, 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 ja rekao da sam predlog. Biće Stanković, evo. I Vesna. Pozivam komisiju. Mi čađe ti se. Može Violeta Žubić. Umesto Dejan, a? Da. Violeta, Vesta i Violeta. Pa ne možemo svi iz istu. Ajde, ajde, ajde. Ne mogu da damo mi tamo. Ajde, Vesta Bogdanović, ajde. Znam da i može, ja treba tako... O, sukupite. Sunčica, ajde, dajte što. Ne, ja sam šekla, šekla, šekla. Kempe se ne ovo je najgore. Evo Miroslav Stošić, ajde. Miroslav Stošić, Vesna Jović i Miloš Jović. Ovo ima dobro. Izbor članova veća je tajnim glasanjem. Pozivam komisiju da izađe pred broj listića. Violeta Đanović.
21. Usvojen je predlog za opštine po imenovanju člana koja je poštanska
Gledali smo na sredicu tačku dnevnog reda predlog rešenja o razrešenju imenovanju člana Saveta za mlade. Želi neko reći? Ne, stavljamo na glasanje ko je za. Ko protiv? Izdržanih nema, 9 glasova za prihvaćen predlog. Prelazimo na sledeću tačku predlog rešenja o davanju saglasnosti na izmenu finansijskog plana za 2015. godinu javnog preduzeća Direkcije za planiranje i gradnje. Želi neko reći? Ne, stavlja na glasanje ko je za. Protiv? Uzdržanih nema. Za. Sljedeća tačka predlog odluke o izmjeni dopune odluke u izradi plana detaljne regulacije kulturno-istorijskih i turističkog kompleksa Zaričin grad. Želi neko reći? Ne. Ne, stavlja na glasanje ko je za. Uzdržanih, protiv, nema, glasova za, prihvaćen predlog. Predlog sledeće tačke, predlog rešenja o razrešenju i imenovanju nadzornog odbora Doma zdravlja Lebane. Žele neko reći? Ne, stavlja na glasanje ko je za. Protiv, uzdržanih, nema, glasova za, prihvaćen predlog. Sledeće tačke, razmatranje zahteva za davanje pozitivnog mišljenja o obavljanju dodatnog rada 30% predsednik opštine Lebane u domu zdravlja Lebane. Želi neko reći? Ne, stavlja na glasanje ko je za. Protiv, uzdržanih nema, konstatujem 19 glasova za, koji je predsednik. Sledeća tačka, predlog rešenja i imenovanje komisije za izradu programa razvoja sporta u opštini Lebane za period 2015-2018. godine. U materijalu ste dobili imena, imamo samo jednu izmenu, umjesto Ivica Jovića ide Dragan Miković Kemis. Želi neko reći? Ne možeš to posao. Ne, stavljamo glasanje ko je za. Pa ja sam tu. Molim najbolim zdravu. Protiv, uzdržanih, nema, 19 glasova za, prihvaćen predlog. E sad imamo dopunu, znači predlog za donošenje odluke o pokretanju inicijative mreže zdravstvenih ustanova. Predsednik opštine želi da obrazloži. Kako još u programu, kad sam bio direktor Doma zdravlja, pokrenuta je inicijativa od strane Doma zdravlja i Skupštine za izmjenu plana zdravstvenih ustanova, obzirom da apotekarska ustanova Leskovac drži i opštinu Lebane i organizuje apotekarsku ustanovu u našoj opštini. Mišljenje smo da možemo u Dom zdravlja da organizujemo apoteku, da lekari kada idu na teren mogu da povedu i farmaceuta, pored medicinske sestre koje ide na teren, i da na licu mesta tamo nema obeštirano ljude, nego da mogu da dobiju lekove iz arsenala apoteke koji ona posjeduje. Benefit će biti mnogo struki. Prvo, ljudi neće morati da recepte dobiju u Slišanu, Bucu, Popovcu, Klajiću, preko Čelici i da dolaze u Lebane. Na licu mesta moći će da uzmu lekove. Druga stvar, marža od tih lekova koja se bude nagradila, ostaće dom zdravlja. To će biti dodatni prihod koji će dom zdravlja moći da investira u neke svoje potrebe. Mislim da je ova odluka koja je tada bila tome ta odlična, a tu postoji odbornici koji su i tada učestvovali u tome i glasali za to. Mislim da je to da je izuzetna stvar sa tim benefitima koje mi dobijemo i mislim da ovo treba da izglasimo jednoglasno svi, zato što je to za dobrobit cele naše opštine. Zahvaljujem. Želi neko još reći? Ne, stavlja na glasanje ko je za. Protiv? Uzdržanih? Ne, za. Inicijativa. Poslednja tačka, odbornička pitanja.
Ovim završavamo sednicu Društva društvenih gledalaca i pozivam vas na svečanu sednicu u 11 sati u Domu kulture i poslije toga na društvu.